imate godina, Dušane? Molim? Koliko imate godina? 73 ste rođen, 73. Znate vi da... Mi još nemamo zvezdu u državi koja je počela sa 73 godine. Jer znate vi to? Molim? Jer znate da mi nemamo zvezdu koja je počela u 73. godini? E pa evo ja sam. Ja sam Dušan Kostić iz Svrljiga. E. Svirač, pevač i kompozitor. I ne znam šta sve drugo. Dobro. Čekaj, Dule. O šini po prašini. E, ajde. Tako će i da bude. Ali ja imam mnogo pesme, pa bi neko može još neko. Mnogo sam žena ljubio, žene mi mira ne daju, dao se mi duša u raju, da li sam Bogu grešio, mnogo sam žena ljubio, žene mi mira ne daju, dao se mi duša u raju. Dobro, dobro, čekaj, Dule, stanite. Stanite, čekaj, Dule. Hoću za naše gledalce da kažete ono što sam vas pitao pre par sati. Kada bi snimali duet sa nekom pevačicom, s kim bi voljeli da se snimite? Pa one što ste vi pomenuli malo pre. Ja. Koje? Ja ne odabiram. Pa dobro, a kad bi vi odabirali, koga bi? Pa ja nisam neki probirač. Jel mogu još malo? Dobro da vas pitam sad nešto. Da li bi pre snimili duet? Slušajte me dobro. Dobro. Jel me dobro slušate? Da, slušam. Sa Jelenom Karleušom ili sa Lepom Lukić? Ali iskreno da mi kažete. Ma ne biram. Dobro, čekaj, Dule, hvala. Dovoljno je bilo. Na srcu mi leži Pomoravlje, rada mi je i život i zdravlje. Ako budem ovoj ženi mio, u zalud sam do sada živeo. Ako budem ovoj ženi mio, u zalud sam do sada živeo. Dobro, čekaj, Dule, stanite. Ajde, Rado, poljubi me, nema sreće bez sudbine, da mi duša lakše diše, da ne sanjam žene više. Jeli, čekaj, Dule, još jedno pitanje. Izvolite. Još jedno pitanje. Izvolite. Šta mislite, da li vi možete da budete velika zvezda Grand produkcije? Ali iskreno mi kažete. Ja sam razmišljao o tome. E, to mi je lepo što ste razmišljali. I slušao sam sve ove pesme što se pevaju i u Grand produkciji. I dobro. Što peva i Miroslav Ilić i ovi ne dao... Da Miroslav Ilić nije u Grand produkciji. Molim? Nije Miroslav u Grand. Znam da nije on, ali tu su ovi koji su tamo. Slušam, pevaju po dve strofe i treću povrate i gotovo. A ja imam pesme toliko da ne znam gde da smestim stihove. Dobro, dobro. Ko zna, možda bi mi od vas mogli da napravimo ekstra zvezdu, verujte. E pa sad, ja sam vam dao 3 CD-a. Tu dobro, su sve moje pesme, dobro. Preslušajte to. I... Aplauz za Čika Duleta, molim vas.